napade vanzemaljaca i taj aspekt vanzemaljaca se konstantno nekako gura ovaj, sve više i više i kroz filmove i kroz medije i kroz različite, da kažem, neke situacije i dosta se ljudi na neki način, ajde, negde plaše svega toga. Iako uopšte te vanzemaljske rase koje pominjemo, ne znam zašto ih uopšte reklamiraju često kao strašne. Veliki deo tih vanzemaljskih rasa koje su nama negde dovoljno poznate, uopšte nisu zle i nemaju ni neke zle namere i nemaju ni neke, da kažem, tendencije da napadnu zemlju u tom nekom smislu. Oni obično izlače mali broj tih rasa, kao što su Grace ili neki niži aspekti Oriona ili te reptinske neke rase i eventualno kroz te, da kažem, neke stvari oni pokušavaju da zastraše ljude, ali to je samo jedan mali deo, da kažem, tih nekih vanzemaljskih rasa. Ne znam zašto bi uopšte bio toliko i prisutan strah od svega toga, zato što vanzemaljskih rasa, mislim i mi na zemlji smo vanzemaljska rasa u suštini koja je došla na zemlju, znači na zemlju je postojano mnogo tih rasa, a mi na zemlji možemo da vidimo da postoje mnoge rase po fizičkom izgledu, po različitosti u svakom mogućem smislu, tako da jednostavno nije čudo da sve te rase negde postoje, mi smo neki njihovi, da kažem, potomci u nekom smislu koji žive negde u ovoj realnosti na zemlji, tako da meni ta najezda vanzemaljaca nekako nikad nije delovala prvo kao nešto strašno, drugo uopšte ne mislim da tako nešto, da će se tako nešto dogoditi, a i mislim da postoje mnoge rase vanzemaljske koje su daleko naprednije od, i na višem nekom stanju svesti od nas na zemlji i ne vidim sad neku potrebu za tolikim plašenjem i da se ljudi uopšte od toga negde plaše. Čak i mnogi ovako ljudi koji daju te neke intervjue, koji se bave svim tim stvarima, uglavnom te rase predstavljaju kao zle, da je uvek neka, da su te vanzemaljske rase uvek nekako to neki demon ili neka bića koja su uvek negativna, što ne kažem da nema i njih, ali ih ima u manjem broju. Tako da ja nekako prema svemu tome nemam taj stav, ne mislim da će doći ni do kakve najezde, do napada vanzemaljaca, mada taj termin ne volim, nekako previše deluje neozbiljno. Kad kažemo vanzemaljci, više deluje smešno i nekako uvek kad čujem taj termin, nekako to deluje neozbiljno zapravo, jer nekako tako se ta reč počela da se tumači na takav način, tako se uvek nekako gledalo na to, da li veruješ u vanzemaljce, kao kod da li veruješ u babarogu, otprilike deluje previše nekako onako pojednostavljeno sve to. Definitivno da druge rase postoje i kroz istoriju, kroz kulturu, mi vidimo ostatke na zemlji, mnogih građevina, mnogih crteža, mnogih, da kažem, spisa, zapisa, veda i svi drugi, da kažem, elementa gde se te stvari pominju, da su ljudi kontaktirali sa drugim rasama, da su druge rase dolazile ovde, da su ostavile svoje tragove i mnoge druge stvari, ali nekako to, kad kažemo vanzemaljci, deluje smešno i onda to više deluje kao da je to neki crtani film, ali ne mislim da nikakva najezda vanzemaljaca će biti i jednostavno ne posmatram to previše ozbiljno kad se takve stvari kažu. Ali definitivno oni posećuju, mislim posećuju, oni dolaze ovde i kako mnogi tvrde, znači oni dolaze ovde jer imamo mnogo svedočenja. E sad, prosto čovjek da se zapita da li je moguće da je baš svako svedočenje bilo lažno i da ne pričamo o onim nekim ekstremnim stvarima koje se pominju, otmice i kasno. Otmice koje su bile tamo ne 60-ih, 50-ih, 60-ih, 70-ih, ne mogu sjetiti tačno dokle. Ja ima izuzetno puno i knjiga o tome, i svedočenja, literature, dokaza. Naravno, sigurno je to bilo u nekim momentima da je neko hteo da napravi od toga, da kažem, neke lažne stvari, pa su se možda i one negde razotkrivale. Mislim da ima svega, ali toliko svedočenja u celom svetu, toliko već jednostavno iskustva ljudi, toliko zapisa, toliko snimaka, onih koji nisu fotomontaža, toliko slika, toliko ljudi koji se ozbiljnih time bave, da je zapravo to toliko već postalo normalno da te stvari postoje, da jednostavno ne znam i zašto bi neko to uopšte sumnjao, što je ljudima toliko to teško da shvate da postoje druge
ove neke civilizacije izvan zemlje, druge rase, druga neka živa bića. Ne znam koji je razlog da mi u to ne verujemo i zašto bismo smatrali da smo mi jedini, jedina, da kažem, živa bića u ovom ovakvom, da kažem, svesnom obliku na zemlji. Tako da meni, ja i ranije kad sam prvi put čuo te stvari, nikad mi to nije bilo nešto wow, kao otkud to, nekako mi je potpuno bilo normalno da jednostavno mi nismo jedini u svemiru i da kasnije, naravno kad sam počeo time da se bavim, naročito kada sam se bavio više proučavanjem te vedske kulture, pa odlazak u Indiju, pa različita neka iskustva, istraživanja, čitanja, puno literature i tako dalje, potpuno mi je bilo, samo sam to nekako prihvatao normalno kao jedno ono stanje koje mi je potpuno u skladu sa nekim prirodnim principima života. Tako da nije mi ništa toga čudno i ne vidim zbog čega, jednostavno da li je to neka doza našeg egoizma, da smo jedini, da smo najpametniji, da smo najnapredniji, što zapravo uopšte iz stanovišta metafizike i proučavanja te druge civilizacije nije tačno. Ljudska rasa nije na nekom sad uzvišenom nivou, manje više nalazimo se svi ovde u nekoj trodimenzionalnoj stvarnosti, u nekoj 3D, ajde da kažemo, realnosti, koja nije nešto previše uzvišena u nekom smislu. Vidite koliko postoje patnje na zemlji, koliko postoji bola, koliko postoji ljudskih osobina koje zapravo dovode do destrukcije čitave planete na neki način. Tako da u tom kontekstu nismo mi na nekom nivou visokom, a ni na tehnološkom. I ovo što sve dobijamo tehnološki, to naravno nije od nas u potpunosti došlo, nego dolazi od tih drugih civilizacija. Pa evo recimo samo poslednjih 50 do 100 godina koliko se lice zemlje promenilo za tako kratko vreme, a da se dugo, dugo iza toga nisu takve promene dešavale. Pogotovo poslednjih, recimo, ne znam, 10, 15, 20, 30 godina, mi smo svedoci tolikog napredka tehnologije koja čak i brže se razvije, što se kaže, nego što se čovek razvija u svojoj svesti. Tako da te sve stvari od nekud dolaze, sve te informacije, moderna tehnologija. Dobro da ne pominjemo Nikolu Teslu, naravno bez koga mnoge te stvari ne bi bile, ali on sam je bio neki, da kažem, avatar tog doba i donao je neka znanja. Znamo da je njegov život bio praktično vanzemaljski, vrlo neobičajen za te okolnosti i kako je on stvarao i kako je iz svoje kreativnosti zapravo unutrašnje video vizije čitavih svojih projekata stvari, da sad ne pominjem o svemu tome. Tako da u poslednjih 100 godina, ajde da kažemo stotina godina, se zaista lice sveta promenilo i to jeste taj korak ka tom novom dobu, ka tom dobu Vodolija zapravo, koja je zvanično treba da bude negde oko 2150. godine, a doba Vodolija predstavlja doba moderne tehnologije i doba oslobođenog čoveka. Znači Vodolijom upravlja Uran, a to je taj oslobođeni čovek, i vidimo da sve ovo što se dešava može na neki način služi tome, tom nekom globalnom buđenju svesti, jer ljudi su nekako dugo bili ušuškani previše u sve ove stvari koje su bile, tako da je moralo da dođe vreme nekog buđenja. Da, znamo onu pesmu Aquarius. Da, iz filma Kosa. Jeste, to je jedna vrsta predviđanja onoga što dolazi. Pa jeste, to je to nova doba, mada je taj termin nova doba malo negde zloupotrebljen sa, da kažem, svim tim, kažem, novim ili new age disciplinama, kako ih obično zovu, i često su oni predmeti kritike zbog toga što sigurno da i u tome naravno ima neke stvari koje nisu adekvatne, ali u tom new age-u ili tom, da kažem, učinu novog doba nema u suštini ništa novo. Samo se promenila terminologija i izrazi koji su možda više nekako, ajde da kažemo, naučni i tako dalje, ali ove sve te tehnike koje postoje u tim učinima su stare, znači ništa tu nije posebno novo, ono je možda u nekom novom, ajde da kažemo, izdanju dato ljudima kroz različite, da kažem, nove termine, možda malo naučno više prikazani i tako dalje, ali sve su to stvari koje su već hiljadom godinama poznate, znači one su se zapravo bazirale na tim drevnim magijskim tehnikama i sve ovo što god danas govore o kreativnoj vizualizaciji, o zakonu privlačenja, o različitim stvarima koje su, da kažem, kako oni kažu, produkt tog New Age-a, to su stare stvari, nije to ništa novo, samo je nova terminologija bukvalno, ali čitava, da kažem, pozadina, filozofija, svega toga je ezoterična.
ali se na neki način to sve nekako objedinjuje, da jednostavno new age i ne znam, ovo, zdrava hrana i muzika za opuštanje koja se sluša, i joga, i reinkarnacija, i astrologija, i razne neke, da kažem, slične neki sistemi duhovni, sad je sve to jednom reći u new age, i smatra se da je to u većini slučajeva nešto što vodi na stramputicu, ali svaka stvar može da vodi u stramputicu, to nije ništa čudno, šta god da uzmete, vi možete da ga iskoristite na jedan i drugi način, bilo koju religiju, ideologiju ili šta god, tako da u svemu ima, da kažem, istina i prevare po meni, i jednu drugu stvar ne treba prihvatiti zdravo za gotovo, ne da je sve tačno, apsolutno, ali ne da je sve apsolutno zavođenje i pogrešno, jer ja se bavim nekih preko 30 godina svim tim stvarima, i za razliku od nekih koji su tako davali različite izjave o nekim dramatičnim iskustvima za posebnotostima zbog meditacija, zbog bavljena različitim tehnikama, eto, ja se bavim preko 30 godina i astrologijom, i tarotom, i regresijom, i različitim oblicima meditacije, i svih onih stvari za koje se negde danas neki tvrde da su problematični, eto, posle 30 godina nema nikakvih negativnih dešavanja koja bi bila na neki način proizvedena kroz takav jedan sistem rada i života. Tako da je sve stvar osobe, kako šta prihvata, kako šta radi, kako šta percipira, takve stvari će negde zaista i da privuče u svoj život. E sad, da se vratimo opet na jednu generalno zanimljivu temu, svaki put kada se i tvoje ime između ostalog pomene, dovodi se u kontekst onoga što je šokiralo javnost pre nekoliko godina kada si se ti medijski eksponirao na način da si rekao da je zemlja ravna i da teorija o zemlji kao globus, odnosno tom nekom elipsoidnom obliku nije tačna i da mi zapravo ne znamo pravi oblik. Da. Pa to je interesantna tema, ja sam nekako o njoj tamo negde od 2015. 16. 17. već ne znam tačno koje su to bile godine, baš onako dosta sam se time bavio, sad sam već nekako malo i izašao iz te teme, neke sam stvari, informacije već i zaboravio, jer sam nekako to dosta sažvakao u tom vremenskom periodu i to je dosta negde i na tim društvenim mrežama bilo vrlo aktuelno, čak do te mere da su se ljudi ono nekako opet otišli u dve suprotnosti i podelili su se na takozvane ravnozemljaše i globusare, kako je to nekako na društvenim mrežama bilo, do toga da su to zaista krenuli neki verbalni obračuni, vređanja i tako dalje. Nikad nisam išao u neke ekstreme, niti jednostavno imam takve stavove koji su do te mere ekstremni. To je bio neki moj lični zaključak na osnovu svih tih nekih stvari koje sam ja zaista negde ozbiljnije negde proučavao. I evo do dan danas ta tema je ostala vrlo aktuelna i jeste ta jedna emisija bila na jednom jutarnjem programu gde sam ja to na neki način pomenuo. Možda je to bila, čini mi se, prva izjava nekako u tom, u javnosti, na tako jednoj, da kažem, televiziji koja je bila masovno, da kažem, gledana, naročito jutarnji program, i to je nekako delovalo šokantno. Ja sam tu dao neke vrlo interesantne dokaze u nekim, da kažem, onako kratkim, da kažem, crtama, jer nije bila to bukvalno tema, ali nemoguće se čovek makar ne zamisli. Ja nisam u tom smislu fanatik, niti imam nekog razloga da se nešto previše sukobljavam sa drugom idejom. Meni je to bilo vrlo interesantno, jer zaista one stvari koje su bile su dosta negde logične. Ima logika i sa ove druge strane. Kada gledamo, ako baš ulazimo u neke stvari, logična objašnjenja mogu da postoje često na obe strane, ali delo je kao meni makar da su ove negde stvari negde bile više nekako logične po tom nekom pitanju. Imalo je puno tih emisija gde su i glupe stvari jako izlazile oko ravne zemlje, a ne znam koliko to ljudi znaju da postoji to udruženje ravnozemljaša, kako se zove otprilike, ne mogu da setim tačno, koja je namerno, a koja je naravno formirala ova druga strana, namerno da bi oni davali neka
objašnjenja ravne zemlje koje su potpuno besmislene, da ne kažem glupa, ili jednostavno nemaju nikako uporište u nekoj istini, kako bi se čitava teorija, da kažemo, toj ravnoj zemlji deplasirala i kako bi sve to izgledalo mnogo, mnogo više smešno. Međutim, dokazi zaista su vrlo interesantni i objavljeni su, čak su eksperimente radili, znam da je čak i evo, jedan od gostiju, Goran Potkonjak ovde, koji je nekoliko puta bio, baš ozbiljne eksperimente su radili, snimali su i dokazivali zapravo da zakrivljenost uopšte ne postoji i da je to neka bila debata koja je satima trajala sa vrlo onako ozbiljnim ljudima koji su iz tog domena, da kažemo, ovaj, nauke. Tako da moje mišljenje jeste da ne kažem ona ravna ploča, čak smo i mi prvu emisiju ovdje snimili, bila je vezana za tu temu, naravno da zemlja nije ploča, ja sad ne znamo dakle ko je to ubacio, da kažem, negde uopšte taj termin da je zemlja ploča. Ona i po teoriji ravne zemlje nije ploča, ona je jednostavno, ima svoju reljefnu strukturu i planine i doline i sve ostalo. Kada kažete ploča, nekako deluje opet nekako previše onako uopšteno sve to. Moje mišljenje jeste da je zemlja ravna, da je statična, čak i u astrologiji kada gledamo, mi gledamo zapravo iz ugla ravne statične zemlje. Zato što ako posmatramo recimo kretanje sunca, mi kažemo da se sunce kreće. Po teoriji ravne zemlje, sunce se kreće iznad zemlje i ono obasjeva kao jedan reflektor određene delove kroz koje prolazi, ono se nekad spušta, nekad je niže, nekad više, ali u suštini mi i u astrologiji tako posmatramo. Mi kažemo da sunce prolazi kroz zamišljene zodijačke znake i da mesec dana boravi, recimo, sad je, ne znam, u znaku Vodolije, pa će biti u znaku Riba uskoro, pa za mesec dana tamo opet u znaku. I mi vidimo zapravo i po toj teoriji da se sunce kreće, a mi gledamo na nebo sa zemlje koja je statična. I zato u astrologiji postoje to kretanje sunca, aspekti sunca. Mi imamo sunce, kažemo, u kvadratu sa tom planetom, u opoziciji sa ovom planetom. Uvek posmatramo to sa statične zemlje. I naravno, kad gledamo nebo, mi uvek vidimo, da kažem, istu sliku neba. Ne istu sliku, nego postoje recimo neke zvezde koje ne mogu da se vide ako bi gledali sa južnog pola zbog svog neke pozicije. Oni se sa zemlje vide, znači nema, morali bi da gledamo kroz, zapravo, kroz deo kugle i onda ne bi mogli da vidimo recimo neke zvezde. Ima puno sad stvari i kroz astrologiju, jednostavno mi posmatramo astrologiju da je zemlja, smatramo da je stacionirana i sa takve pozicije gledamo nebo, da se ona ne kreće i oko ose i oko sunca i sa suncem zajedno sa svim tim sunčnim sistemom kroz galaksiju. U zapadnoj astrologiji to na neki način tako funkcioniše i tranziti planeta koji se kreću iznad zemlje i svi ti uticaji su nekako sa segmenta iz ugla ravne zemlje se posmatraju, ne iz ugla globusa i iz tog ugla da je zemlja zapravo u centru, da se sve nalazi iznad nje, pa uključujući i sunce. Tako da čak iz astrološkog nekog ugla posmatrano nekako ima logike pre da je zemlja ravna i da je statična, nego da je okrugla i da se kreće. E sad, da ne govorimo puno nekih stvari, to smo pričali u toj prvoj emisiji, ima puno tih izjava koje sam i ja negde davao i neki drugi koji se time bave. To je to koga zanima, može prvu našu emisiju da pogleda na Balkan Info koja je bila, ne znam, predno 3 godine, koliko je to. A ima i više. Možda i više, da. I to su baš neke onako dobri pregledi su bili, baš je lepo prošla. Ali kažem, ja nisam fanatik, ukoliko bi neko pokazao dokaze konkretne da je zemlja globus, ja bih rekao, ajde, nešto smo promašili, ali i čudo da nema nikakve fotografije iz kosmosa, da nijedna slika koja je data nije, ne prikazuje zapravo originalnu fotografiju, nego su to sve zapravo ove, kako se zovu, montirane slike i to su i oni sami rekli, onda karte su potpuno drugačije, veličina kontinenta, znači puno ima stvari koje se jednostavno ne uklapaju u ono što jednostavno mi negde znamo i u neku logiku. Tako da, ajde, ako neki dokaz bude se pojavio da je zemlja globus, da se kreće, recimo, rađeni su mnogi eksperimenti naučni i nije dokazano zemljino kretanje. Znači, nije dokazano naučno da se zemlja uopšte kreće.
Tako da ako sad uđemo u tu temu, doćemo do mnogo, mnogo drugih nekih stvari, ali nekako kažem, nisam u tom smislu neki fanatik, to je moje neko mišljenje, pa negde i logično, iako ako neko malo proučava tu teoriju ravne zemlje, može da naiđe na puno glupih odgovora, ali oni su namerno napravljeni da bi se cela ova stvar negde, kažem, izvrgavala ruglu. Tako da jednostavno, eto, neka svako, mislim da to nije od suštinske sad neke važnosti toliko, nekako su toliko pažnje pridali svemu tome. E sad, zašto je možda to važno? Ja sam pričao puno s ljudima i oni kažu, ma dobro, šta me sad, mislim, nije mi ni važno, da li je globus ili ravna, sve jedno se dešava što se dešava i to ne menja stvari. Zbog čega eventualno može da bude važna ta teorija da Zemlja nije globus, a to je zapravo da mi verujemo, da smo navikli da verujemo autoritetu i da verovanje određenim autoritetima zapravo možemo da dovedemo u pitanje mnoge stvari. Ako posmatramo tako kroz čitavu istoriju i samu istoriju, mnoge dešavanja kroz istoriju, i mnoge stvari koje se dešavaju trenutno, vidjet ćemo da je zapravo sve se dešava na poverenje autoritetu. Niti, ajde kažemo, ravna zemlja, ako nema nikakav dokaz, možda nema dokaz, ima puno logičnih stvari, logičnih na osnovu kojih to može da se zaključi, ali ni teorija globusa nema dokaz nikakav. Znači, teorija globusa, kretanja zemlje, sunčev sistem i sve te teorije, one zapravo isto nemaju nikakav dokaz, već su jednostavno namenjene i predstavljene su tako kao nauka da bi ljudi u njih verovali. Nema dokaza nikakvog za kretanje zemlje, nema nikako dokaza, znači za rotaciju, za revoluciju, niti za sve te astronomske cifre, da je Sunce udalje ne znam koliko miliona i miliona kilometara, znači tu nikakvog dokaza tu nema. To je sve jednostavno dolazi iz jedne određene, da kažem, od određene grupe ljudi koja je još davno htjela da Sunce zapravo stavi u centar, jer je Sunce zapravo bilo kao božavno božanstvo i to je zapravo nauka, nije ništa drugo nego neka vrsta nove religije, da se veruje u nešto što zapravo nema dokaze samo na osnovu same vere. Tako da u nauci, naravno ima nauka puno svojih dobrih stvari, ja nisam protiv nauke, da neko sad ne misli da sam ja protiv bilo kakvih naučnih otkrića, i to postoji, postoji istina u nauci, ali vjerojatno postoji i neka politika iza svega toga zbog čega ljudi treba da se drže pod kontrolom i da veruju u stvari koje nisu istina. Tako da je to sad vrlo interesantno, recimo pitanje kad ljudi kažu da ne veruju u nauci, u nekim stvarima, oni zaista imaju uporište u svemu tome, pošto mnoge naučne stvari koje su navodno naučene nisu nikad dokazane, a nauka ima i puno fantastičnih stvari koje je donela. Tako da je sve to pomešano i zato je jako teško verovati ili ne verovati u nešto, jer vi u isto vreme imate i tačne stvari i manipulaciju, slično kao u medicini. Mi znamo koliko je medicina napredovala i koliko zaista ona pomaže ljudima i koliko ona zaista je otišla daleko u odnosu na možda neke druge periode, ali i ona se isto koristi opet za manipulaciju i ona je posljednjih par godina, znamo i sami da je ona bila zapravo temelj čitave agende koja se dešavala u svemu tome i mnogih prevara koje su povezane s celom tom pričom, ali opet ne možemo da kažemo da je medicina sama po sebi loša zbog toga što su u jednom momentu uzeli, da kažem, nju kao jedan temelj i podlogu za globalno